Nedelja je osvanula uz horske nastupe ptica, dok su rosne kapi svetlucale u travi obasjane suncem. Ranom zorom penzioneri su se dogegali do prodavnica, a omladina do svojih kreveta. Penzionere boleće glava od cena, a omladinu od alkohola. Svako svoje glavobolje ima. Pod gradinom još se čuju zrikavci, slavuji i senice, sve dok ih ne rasteraju čelične gusenice mašina za kopanje. Predatori vrebaju iz brzina da zaskoče branioce svojih kuća. Plen je pronađen, čeka se poslednji pucanj da predatori započnu gozbu, a sitne hijene oglođu kosti. Gospođe kucaju amin ispod ikona, nadajući se Božjem spasenju preko Facebooka. Narod se prekucava i prepucava oko svetskih savera i svako misli da je u pravu. Nećemo u Evropu, ali nam je krivo što ne pobedismo na Euroviziji.